O, bio je divan ručak. Mogla bi da odem da se prošetam. O, Clover, da li želiš sa mnom? Ćao, ćao. Hej, Snežana, ajmo do Sofijinog zamka. Amber, idemo. Hej, dušo. Evo je hrana. Da li želiš da idemo da se provozamo? Hajde da vidimo šta je ovde. O, konjiću, tako je divno ovde. O ne, šta ćemo da radimo? Hej, devojke! O ne, pomozi nam! Pomoć! Ne budite uplašene, to je samo koza. Ajdemo do zamka. Da! Ne! Svi smo prijatelji i nećemo se svađati zbog hrane. Sofija je u pravu. Svi dobijaju svoju hranu. Pravi prijatelji uvek nađu način da sve dele.